Šta za vas predstavlja odmor? Pa za mene godišnji odmor jedan mir, da se malo čovjek opusti od rada, od svega problema i da se ide u banje, ko je bolestan, ko je zdrav, može i na more, ko ima decu malo u vikendicu, u prirodu i tako. I to je, godišnji odmor se mora iskoristiti u svakom pogledu. Znači nije bitno gde? Nije bitno gde. Pa imamo banja lepi u Srbiji svaka čast. Samo mnogi to ne znaju. Ja sam sad došla iz Igala i mislim, ja idem već 15 godina u Igalo i meni je to odmor. A sad neko sebi ugodi kući, sve zavisi i od godina i od ambijenta kući, šta ko ima i šta ko želi. Da li neko želi sunce, da li neko želi banju ili da se opušta kući, to sve zavisi. I svako se prilagodi tako kako želi. I koliko ima novac. I standard je tu u pitanju, nije samo to. Može biti odmor kod kuće, pa i na mora sad, ko šta voli. Kogod uživa, ima novaca, njemu je bolje. Ko nema i kod kuće mu je dobro. Dobar godišnji odmor, šta to predstavlja? Dobro odmoriš. Na moru ili možda i kod kuće? Kod kuće. Pa najviše odmor u porodici, ono se čovjeku najviše prija. Za mene lično more nije baš neka, što meni smeta sunce, onda znači ja bi pre Zlatibor ili tako nešto. Ali inače i kući malo opuštanja isto.